Nadam se da im znači mnogo, eto kažem, prestupna godina, dan više za odbojku, super slogan ove akcije i nadam se da će ovoj školskoj deci i svima koji se bave sportom, pogotovo odbojkom, značiti to. Eto što da ne danas, da to je 29. februar, da se družimo svi zajedno, da malo vršimo prezentaciju odbojke i da bude sve oko te odbojkaške lopte.